Novinare, posle meča prvog kola play-offa Superlige Srbije, sa nama su gospodin Ivo Tulja i šest druge Partizana i gospodin Dušan Kerkez, šest druge Čukaričku. Pa što red nalože, zamolit ću prvog osućeg trenera za komentar meča. Izvolite. Postavite mi pitanje, molim vas. A pre toga samo da čestitam kolegi na pobedi. Po drugi put, nažalost, moram da mu čestitam. Tako da postavite pitanje, pa ću vam rado odgovoriti. Izvolite sa pitanjima. Veoma teško je da odgovorim na to pitanje. Ono što ću ja da učinim, to ću da postavim pitanje ljudima iz kluba što se tiče moje odgovornosti posle ove utakmice, da vidimo šta, kako i dalje. Ja bih voleo da sam ja problem, to bi rešilo onda mnoge stvari, tako da Partizan, on i dalje postoji. Bilo je i u prošlosti dosta problema, kriza ili čega već. Ja ću uvek biti uz Partizan, da li sam na tribinama ili na klup ili negde preko, uvek ću ga poštovati i biti uz njega. Šta mislite konkretno da je problem? Ako vi smatrate da vi niste problem i da rekli ste prošli put da vaš status nije problem, šta mislite konkretno da je problem u Srbiji? Znate kako, nekada je najveći, to jest najteži teg nije u nogama, nego u glavi. To je mnogo teško kada su ljudi pod nekim opterećenjem, imaju neki pritisak. To ne sme da bude ni izgovor, to ne sme da bude ni alibi, kako za igrača, tako isto i za mene. Ono što je važno da vidimo šta je to što je najbolje za Partizan. Bile su totalno dve različite utakmice, verujem da će i kolega da se složi sa tom konstatacijom. Ono što se pamti, a to je pobjeda Čukaričkog od 1-0 i mi smo u nezavidnoj situaciji. Više ne zavisi skoro ništa od nas. Još bi komentarišite gol? Greške se dešavaju, ja da prebacujem krivicu na nekoga, ne, to nikada neću uraditi. Uvek krivica ide, prvo kreće od glavnoga, to sam ja. Nikad na igrače, barem ne javno. Ono što imam, to ću reći njima u slučajnici. Zato što to nije korektno kritikovati javno igrača. Barem ja tako mislim. Hvala. Imate li još pitanje za gospodine Dulje? Da li to znači da neće da li prokomentarisati partiju samo da baš da sudeći da je delo pogledu nezainteresovno za neku mladu momku koji dobije šansa da bi partiju sam? To je, prvo, on je mnogo talentovan momak i ti mladi momci imaju dosta oscilacija, posebno kada su na početku karijere. On želi kada igra 90 minuta i kada igra 15 minuta, želi da se dokaže i onda traži neke prostore za koje se nismo dogovorili. Ali vreme radi za njega, ali mora što pre da promeni te neke navike. Ima tu dosta ljudi koji, pretpostavljam da i znate, oko tih svih mladih igrača imaju dosta raznih agenata ili menadžera, roditelja koji im pričaju kako treba i šta treba da rade, ali to je normalno, proći će to, on ima potencijal i bit će to sve ok, ali naravno mora da se promeni. Tako. Da li su svi igrači spremni za 4? U ovom trenutku to je izuzetno teško odgovoriti, zato što videli ste, Filipović je izašao, imamo neki igrače koji imaju kartone, tako da to ćemo tek znati, pretpostavljam, dan pred utakmicu, ko je u stanju da igra. Hvala. Hvala. Imate još pitanje za gospodina Dulje? Ako nemate, zamolit ću gospodina Kerkeza za komentar meča. Dobro večer od mene. Hvala kolegi na čestitkama. Prvo mi je žao što čujem ovo da će razgovarati, pošto sa upravom jer isti hleb jedemo i stvarno mi je žao, pogotovo što ja njegovu porodicu dosta dobro poznajem, s njegovim bratom sam igrao, ali znam da je on jak karakter i kao igrač je bio takav i da će sigurno naći svoj put, da li u Partizanu ili negde drugde, to je sad
najmanje bitno, ja sam siguran u to. I poželeo bih mu puno sreće. Što se tiče današnje utakmice, očekivali smo Partizan mnogo drugačiji, mnogo agresivniji sa promenama. Ja sam rekao i odavno, i pre, da Partizan je kvalitetna ekipa, pojedinci kvalitetni, nisu zaboravili da igraju, da je mnogo teško igrati protiv njih. Ali mislim kad se sve obe utakmice, mislim da smo mi odigrali taktički mnogo zrelo, znamo da oni igraju pod drugačijim pritiskom, mi imamo neku vrstu drugačijeg pritiska, psiha je bila na našoj strani posle prve pobede sigurno i mislim da 1-0 moglo je da bude i drugačije, ali sve u svemu kad sve ove dve utakmice, rezultat se pamti, mislim da smo mi zaslužili da pobedimo. Nije bilo lako sigurno, jer kažem, imali smo momenata kad smo baš, kako bi to rekao, se mučili, ali smo timski odigrali dobro da sačuvamo mrežu. Ja bih čestitao mojim momcima, ali u fudbalu, kao i uvek što govorim, sve se brzo zaboravlja, mi već u četvrtak imamo isto važnu utakmicu, ima još 6 utakmica, znači bitnih plus kup, mi hoćemo da stignemo do našeg cilja. Ako se budemo ovako, evo istina, držali, ja verujem da možemo. Znači, nema opuštanja, to je to, nemam šta više da dodam, idemo dalje. Jeste, sigurno, to je bio cilj kad smo se okupili letos, ali znamo da ne igramo sami. Da tu imamo TSC, tu imamo i Partizan, koji nije odustao od toga, verujte mi. Koliko god da su u teškoj situaciji, imamo i Vojvodinu koja se približava. Mi odlučujemo u ovom trenutku, ali moramo odigrati i u četvrtak, i u nedelju, i redom sve utakmice. Znači, spremali smo se za to, imali smo dole gore od početka sezone, ali mislim da smo se sad namestili kako treba i treba samo da nastavimo ovako. Hvala vam za još pitanje. Ako nema, hvala vam to. Ima. Nisi video. Pre svega čestite na pobedi. Jedno prvo pitanje, da li delite mišljenje da Čukarički je najlepši fudbal u Srbiji? A drugo pitanje je, kako je stanje Miladina Stevanovića i Luke Stojanovića, s obzirom na to da su oni važni šalove ove ekipe i da li možete da prokomentarišete partiju malo Grobera s obzirom na to da je po mom mišljenju odigrao veoma. Prvo pitanje je da li igramo najlepše, ne bi ulazio to, meni je najbitniji rezultat. Stvarno mi je najbitniji rezultat, imamo kvalitetne momke, ali na kraju se, ako se poštuju zahtevi, principi neke koje tražimo, bitan je rezultat, a da li igramo najlepše, to je na vama i drugim ljudima da osude, ali ja bi to ostavio za kraj. Što se tiče Miladina, on, ako već ne bude za četvrtak spreman, bit će spreman, imao je sreće dosta, bit će spreman za Zvezdu. Popović, golman, isto, ja mislim da će biti spreman za Zvezdu i on igru povređa, moram mu čestitati, prošu utakmicu igrao bukvalno sa jednom nogom. Luka Stojanović se vratio iz povrede tek pre 3 dana, bio je na klupi, ali smo odlučili da ne rizikujemo. A što se tiče Rogana, mislim, ista situacija i malo pre ste pitali moj kolegu za Baždar. To su momci mladi, talentovani, oni treba da rade. Rogan je tip igrača kojeg svaki trener bi poželeo. Vredan, radan, čuti, nasmejan, kad igra, nervozan što ne igra, ali ne prelazi granicu, hoće, trudi se, uvek je tu za ekipu, za atmosferu i ovo što je on odigrao danas, ja ne sumnjam u njega, on je inače mladi reprezentativac. Samo, naravno, mora da nastavi ovako ako misli da napravi karijeru. Hvala.